Da se najbolje uči kroz igru još jednom je potvrđeno na dečjoj radionici koja je primjer kako možemo jedni od drugih dosta da naučimo, naročito u mešovitim grupama. Sama igra po rečima stručnjaka je zanemarena u školama jer kažu da je ona broj jedan za kvalitetno i dobro učenje. Kooperativne igre su tema ovogodišnje radionice, gde su kroz različite igrice između ostalog deca vežbala koncentraciju i memoriju. Uglavnom se baziraju igre na taj socioemocionalni aspekt, da deca uvide u stvari kada su u odnosima, kako to može biti lepo, lepršavo, pozitivno, sa puno nekih kvalitetnih dobrih vrednosti, a da pri tome postignemo uvide neke dobre, jasne, da se družimo, da napravimo vezu između nepoznate dece. Oni su prošli put zaista uživali, imali su jako dobre jednostavne uvide, ali duboke. Dečje odeljenje biblioteke u Novoj Pazovi je bilo ispunjeno do poslednjeg mesta dečicom različitog uzrasta, koja su jedva čekala da igra počne. Mislim da ću naučiti dosta lepog i dosta što bi moglo da mi pomogne u životu. Sve mi je bilo zanimljivo i smešno, naročito gusenice i kući i stanari. Naučila sam kako smiješno možeš da se predstaviš i da se puno zabaviš. Zašto baš biblioteka kao mesto održavanja ovakvih radionica, postavlja se pitanje, a odgovor je vrlo jednostavan. Zato što ona više nije magacin knjiga, već jedno informacijono mesto. Jedan od načina da se populariše biblioteka, knjiga i čitanje su upravo i ovakve radionice gde deci približavamo biblioteku kao nešto što je njima jako interesantno, neka njihova kuća, mesto gde će se oni lepo zabaviti, lepo provesti. Svako dete koje želi da kroz igru nauči nešto kvalitetno ima još dve prilike, jer radionica će biti održana još dva puta do kraja meseca. Tačnije, dva četvrtka sa početkom u 18:30.